Da bi bilo šta radilo i pokretalo se, potrebna mu je energija. I avioni, i brodovi, i ptice, i slonovi, i mi ljudi. Svi zavise od energije. Ljudi energiju za život dobijaju preko hrane, ali je koriste i da bi se grejali, spremali hranu, čistili, vozili se. Kad malo bolje razmislimo, sve što se dešava oko nas je posledica pretvaranja energije iz jednog oblika u drugi. Prvi oblik energije koju je čovek koristio bio je njegova sopstvena, energija mišića. Zatim je otkrio moć vatre, to jest toplotne energije koju je dobijao ložeći drva. Potom je vetar koristio da pokrene brodove na jedra i vetrenjače. Energija vode čoveku je ne samo mlela žitarice, već i stvarala električnu energiju, koju je počeo da koristi u prvim godinama 20. veka. 50-ak godina kasnije otkrio je moć i nuklearne energije, koju danas koristi i za proizvodnju električne energije, ali i u saobraćaju. Energija jeste večna i ne možemo da ju uništimo, ali to ne znači da ne treba da je čuvamo i koristimo samo za dobrobit svih.